Pa socijalna garantovana penzija trenutno poboljšat će im situaciju. Ne toliko bitno, ali, kažem, vraća im ovo dostojanstvo. To je ta ideja na kojoj ćemo raditi. Ja očekujem da ćemo to do konca ove godine ili sledeće godine, možda bude i za dve godine, ali ako svi insistiramo na tome, ako smo svesni te činjenice, onda ćemo jedan takav institut, specijalni institut socijalne politike, realizovati. I da ne bude zabune kod nekih penzionera, to nije klasična penzija. Ta sredstva neće ići iz penzionog fonda. To je deo nove socijalne politike koja mora da zaživi u Srbiji.